Jel radite? Svi u karavani prolazi. Jel to radna akcija? Vidio, a? Jedan muškarac i dve žene radi. Nemoj da ih ubiješ, bre. Izgleda. Ne? Majka. Ajmo, radi. Aj dole postavi, samo na slik. Ne slikam, snimam. A da se smijemo malo? Ajde, gotovo, bre, treba ti. Kad se budeš udavala da radiš. Hvala. Aj. Tu i po 2, 3, da viš kako se umije. Nemo zajebanci. Jel' tako? Evo nam i cigo i komšija u pomoć. Viš šta je komšiluk? Ma da. Još sam sam trebao Boba da se priključi. Aj ovu ćemo zajedno. Ajde, Bobo, i tebe da usnimim. Pa ja kažem, dobio jedan boj. Ovo su zlatan kakav su, bolu truva majkeni, bila u vodi živ. Pridi bliže banku. Oho, vidiš ti priča kako ovo zvoni. Radna akcija, Terezit. Samo je Boba parazit. Ti si Boba parazit, pa treba. Pa bolje priznati ne gledati. Pazi da te neko ne iscedi. Opo, pa sve. A, nameštaš kosu. Govori. Neko me palo. Meni. A. A ti ostavio? Daj ti, Mirjana. Neće Mirjana, meni je moj sin rekao da neće. Ne smiješ, ne smiješ. Baš ne može. Ne smiješ. Ne znam ti, idem bolje skuvaj kafu. Jednu jaču. Čekaj, Boško je se za kafu. Miro, evo ova najnaša. Ne može.
Ko će još baš trika? Ne može. Ne znam kako. Ali jače. Podaj onaj. Mama, ti si oslobođena. Lijepo moj, nemoj da radiš ništa. Prošla je gej parada, ej. Prošla je gej parada. Kod nas je to cijele godine. I ja sam Boga. Idi. Gledaj mi malo. Merima, ti što ne radi? Smo slatki. Dogodit ćete vidjeti bude glavni organizatorke Srema. Ne upetaj, Bobo. Ajmo ovo. Sjećaš ti Bobo da niš iz svog kraja? Aha. Godinu kada nam sve drvo. Da. Hoćeš da ove Pa, vamo pa, malo prikoli preradi? pristovi. Možeš i gotovo. Draganče! Dobro. Vidim. Vidim. Prosto nasećem na motorku. Ovdje ovako. I sad ti idem. Natvorim krv, puna čizma krvi. I natvorimo šibanaca do Češinaca. A ono zinulo. Bio sam malo treći. Kad sam došao kući, unuti u reći. Vera, Srbijan. Ja, pak. Oba. Oba. Hoćete još nekog suli? To sad će nam. Banda. Dosta je 5. Mi smo banda. Znači, Sremačka banda. Ali ove žene nešto vredi. Polako, gotovo. Eto, gdje je Tanja? Pa ovo nije cen. A znaš li da samo radiš to? Ti djevojku, ovo su rečka drva, ovo sad kažem ti. Kad sam vidio kakav nosa drva, Ja sam zvala direktora šumarije. Rekao, što drva ne stižu, a isplaćena. Kaže, kad dobijete drva da mi javite kakva su, rekao, hoću. Mobilni telefon mi dajte, jer do vas ne može da se dođe. I dade mi čovjek telefon u ponedeljak. Mobilni. sad si mobilna sa direktorom. Da. Sad kad ti bude Kad sam stigla drva, ja sam ga zvala odmah. Kaže, izvinite što ste čekali. Pa rekao ovaj što je doterao. Bolje kaže što ste čekali, katastrofa su drva bila zbog poplave. Pa voda. Voda, znači kao. Legala u vodu. Gotovo. Ajde da ćemo zajedno. Ajde bre Merman, nemoj tak da si kilava. Šta me briga? A da tako da si kilava. Dragane, boli me stomak. Čekaj, pusti. Kako si ti mene pohvaljivala? Šta? Kako si mene pohvaljivala? Imaš brata svaka joj čast. Pa imam brata koji treba sad da radi umjesto mene. Radio. Radio sam imala više nego ti. Sad je red na tebe malo ti. Da vidiš kako je kad ruke bolu. Ja sam moje završio. Nije mjesto gdje. To je taman ćeš smršati malo. Ja sam sada Ti znaš. Jesi vidio? Jo, ovo je mnogo teško. Ajde, nemoj ništa daj. Kad je ono ja vidim da puta. Može. Ajde, bacaj.
Može li Bobo? Mora. A, Mora, a i ne mora. mora, nema odmora dok traje obnova. Su vredni ove dve, majko moje. Mi ti se kunemo, mi ti se kunemo, Kunemo se mi tako budu sa tvoga puta. Ne skrenemo. Ajmo, pevanje. Druže ti to, ljubiš ti se bela, ljubiš ti se bela. Čuje, ne mogu da kažem koliko mi je teško. To u SFRJ nije bilo. Od Topole pa do Ravne gore. Koji četničke pesme da peva? Vidi ovo. Ova će da gori. Ko luda. Bobo, od Topole Pa do ravne. pa do Ravne gore. A što ne bi znao? Ravne gore. Ne. Imam prava na 3 drveta. Znaš ti prava na 10, a ne na 3. Muchacho, Gotovo. Na čega se ti greješ? Gotovo. krenem se na ljubav. Na ljubav. Na parno grejanje. Vidi, ja ga nosim u jednoj ruci. To ćemo da vidimo. Eto, kakav stres i nervoza. Sad se ispuca tu I smršaš malo. Malo smršaš, stomak malo. Da, malo stomak taj skloniš. idemo zajedno. Već me udara u glavu. Još malo pa gotovo. Malo po malo. Malo po malo. Ti mi uze srce, a i sve ostalo. Znaš kako se kaže pauza u narodnoj muzici? Kako? Pa kaže. Pa kaže, da. Kazala si ti odavno. Gota, pauzirala je ono odavno. To je sredovečna žena. Sliko uravnjeno. Sliku uravnjena. Mani sa taj kjera. Hvala. Jo. Svi druže, moj djeci mi napravili najmanje 13-14 A prošle godine su izredili na 2 mjesta. Tek ćeš da drkćeš. Ajde, ovaj ćemo zajedno.
Moj Bajan. Šuma grebe, Aha. Tako. Dva su ostao. Ubila Miloša. Koliko ti si žena da popravim? Šalim se, gotovo. Ti si žena koju dobi i kad se srcima se šapi. Zapisali smo gotovo. Moj život neće znenada. Što dosta? Dosta od nas. Toliko. A ja mislim to će gdje šalu da sedi. Pozdrica. Jel važi? Ne važi. To. Pola meni, pola tebi. I to ringlovčići i bagrenčići. I sad govori sednu haku. Kome? Iran? Sada mi je dan neki okladljiv, ako ajde da je zavod. To 5 teri, bude pripraviti. Tražili ste gledaj. Tražili ste gledaj. Bobo, ja bih kad uvek je što god radi da više ste rekao da jebati. Hvala Bogu tako je. Ovdje se mogu uzeti u noćinu ovdje na vas, da ja bi ostao dinara bilo ovdje. A jebeš sad. Sad je gotovo. Pošto ne ideš malo kod njega kući? Pa bio sam danas. I? Imamo tamo lepo drva, samo to je cena duga. To je duga cena, to je duga cena. To ne gledaj sad u tubu tamo neću. Šta ti da gledaš? Igram se. Daj. Drva 4+. Ne, vadišno se, da je mara svega. Isto je količinski život, to je količinski, ajde jebe se to sve možda bude krivo i neko i... Znači, mili, to je količina. Nisam mogao to moliti. Pa?